prijatelj kanala, Gramno. Pa svi su pri Nexus ovdje, pojavila se nova interesantna stvar na YouTube-u i donekle sad YouTube ide u pravcu Facebooka i Instagrama. Ja ne znam koliko je to dobro i koliko će vam se svidjeti, ali vrlo je interesantno jer sam ja već uradio za 5 minuta neke jako interesantne stvari i gomila je ljudi već vidjela i odreagovala i napisala šta je ovo, šta svi se čude, nikom nije jasno. Tako da ćemo pogledati, evo vidite i Svetko iz Neverova u stvari šta se dešava, sakrio je glavu, uplašio se ju, menja se YouTube, postaje Instagram, šta već, tako da, ajde vidimo šta se dešava i šta je to, tj. Koja je to nova stvar koju je YouTube ubacio na svoj sajt kako bi mi mogli još više da komuniciramo. U pitanju je ovaj community tab. E sad kad dođete na moj kanal i imate jeli standardno home pa da gledate moje klipove šta već pa možete da gledate moje playliste jeli ako se niste subscribe-ali odmah kliknite ovdje, ja ne mogu nažalost sam na sebe da se subscribe-ujem, imate i ovo zvonce pa kliknite i njega da dobijete notifikacije kad nešto objavim. Ovo su playliste koje ja pravim, milijardu playlisti, tako da ako neki klipove vodite gledate prodajiše po playlistama, međutim potpuno novo je ovo dugme community. Znači ovo pre nije postojalo, bio ovaj about gdje ste vi mogli kao da me pitate pitanje i nešto postojete i ostalo, ne, to je bilo u channel ili je ono obrisano. Ono je obrisano, ladno, bilo je da postaviš pitanje kao taj deo i sad ga nema, izgleda obrisano. Uglavnom ovo je u mom kanalu, moje socijalne mreže, zapratite me na Instagramu, vidi, pa piši gole slike, ja morate da sklonim. Ovdje channels kao koje preporučujem, slični kanali, dobro. I onda se pojavilo ovo, community tab. I potpuno je ludačko, znači ja bukvalno mogu na ovom da postavim post kao recimo na Facebooku ili na Instagramu. Znači što je ovo zanimljivo? Zato što su Facebook ubili, znači moju stranicu, moje postove je vidjelo preko 20.000 ljudi šta god okačim. Da li sliku, da li neki status, da li bilo šta, sad možda vidi 3-4.000. I to ako vidi 3-4.000 premija. Okačim sliku, ona ima 50 lajkova, pre imala 1.500 lajkova. Znači Facebook je totalno uništen zbog one raketice. Instagram cool je, samo ne znam zašto ne prati me toliko ljudi tamo, vi me zapratite, ako me niste već zapratili na Instagramu, imam 70.000 followera, treba bi da imam bar 3 puta više, ali dobro, mislim, šalim se, nisam nešto vikačio puno slike, ja sam kriv, niste vi krivi, ali ovo je jako cool jer sam ovo kačio, vidite, o, pre 4 minuta već ima 300 glasova, znači već je 300 ljudi odreagovalo na ovaj poll koji sam napravio pre 4 minuta, brate, znači pre 4 minuta sam ja ovo napravio 300 ljudi, bam! Što znači da YouTube nekako gura ovo i da sama publika vidi da li u aplikaciji, ne verujem na sajtu, nekako da dobije notifikaciju, već bukvalno oni ljudi sa telefona da im to izleće. E sad, što je ovo dobro? Zašto ja vas mogu na brzinu da pitam neke pitanja, da vam da neki teaser za neki video, da li želite ovo, da li želite. Ovdje sam postavio prosto pitanje, da ja čisto znam šta vi više volite gledate. Da li više hoćete gledate gameplay, reakcije, priče o životu, imam jednu snimljenu, treba da izađe uskoro, jako je smiješna, vlogovi sa putovanja. To im nisu puno ljudi glasali za to, ili zanimljive stvari sveta gaminga, ni to nešto pretjerano ne zanima, ali vidim da ima 300 glasova i ja samim tim mogu bolje da procenim šta se vama gleda i možda malo više ti klipova da guramo, one druge možda malo manje, mada je li ja šta god ono mi se sviđa, volim to da snimim, tako da nekad izbacim i dva klipa dnevno, bude i gameplay, neki vlog i nešto, nego da bude samo jedno, ali posljednje vreme sam malo tanak s vremenom, pa... I vi sad ovdje ljudi komentarišu i kaže obožavam igrice i vidim da je glasao za gameplay, što je jako cool, znači vidim nečiji komentar i vidim zašto je on glasao. Fali nam malo toga, evo brate stiže jedan video, jako interesantan. Aj neko 3 za 3 suba, ja, majko, ništa vam nije sve to, gameplay definitivno. Viš sad ja ovdje vidim ljudi komentarišu i pišu mi, ja automatski dobijam feedback od vas, znaš komentari su ono, tu su ali nemate opciju da napravite glasanje brate, znači to je fora, to je, ja sam morao da teram ljudi da idu glasaju, ne znam, na Strava poll, tamo vamo, ovo ono, ovo je fora, ovo je vrh, ovo mi se jako sviđa. To je to, hvala svima koji su glasali za ova 4 minuta brate, evo, ček da refreshujem još jednom da imamo koliko će ljudi biti. 425, znači već ima 57 lajkova, 19 komentara, ludnica, evo 6 minuta. Druga stvar jeste što mogu da kačim ove gifove, znači ja sam bio pravio, preko telefona imamo opciju da pravim gifove kao, ja sam napravio pre 6 nekih gifova, međutim ne mogu da se okače na Instagram jer Instagram ne podržava gif, a ne podržava ni onaj Instagram story, i onda mi je skrnavao, baš brutalno izgledaju. Nije video, ali je gif i ono, bam, preglas 3 sekunde, malo je unikatno i cool je, i viš sad i ovdje mogu da okačim gif i bam, 200 lajkova, 25 ljudi je komentarisalo, brate. I još se čude, kako si ovo radio? Ne mogu da verujem, ha vidi, napalio se sa postovima, okačio sam 3 u 2 minuta, komentari se šalju svake sekunde, to borio se sa postovima, ja sam iznenađen da je ovo upaljeno, evo bukvalno sam sad skonto i morao sam da proverim, kulti snimak, hvala, eto viš, znači, ljudi to dobije, ljudi vide i ovo bukvalno YouTube se pretvara u pravu pravcetu socijalnu mrežu koja više neće biti samo za gledanje klipova, već kačite slike ovo, ne, sad ja ne znam da li će ono pustiti svima ili samo ljudima sa ne znam određenim brojem subscribe-a ili verifikovanim kanalima ili tako nešto, ali mi se ovo jako sviđa, bam,
ja pustim gif, ljudi dođu, lajkuju, ono, kakav Instagram, kakvi Facebook je, brate, YouTube je glavni, YouTube je car, ja sam tu da snimim klipove, ne da se tamo kerefečim po Facebooku i po Instagramu i to je realno sranje, pogotovo što nas ljudi tamo mrze i ne vole nas jer kao mi dobijamo reklamu za džabe naš. Ja ću okačiti svoju Instagram sliku i to će, ne znam, vidjeti mojih 60.000, 70.000 followera i to je moja reklama, misli, svako da postoji mogućnost za reklama, mogli su to bolje da odrade, brate, evo ti reach fullu, potpišem ugovor, svaki put kad okačim neki sponzorisan post ili nešto, deo ide njima, ali pošteno, pošteno, 20%, 10%, daj svi ljudi da vide moju sliku, ali ne, znaš, to je, mora da se krlja. Tako i Facebook je pojao govna, mogli su bolje da urade, ali dobro, nije ni bitno. Tako sad je to YouTube, brate, kakvi vi Instagram i Facebooki, tako da pratite me na YouTube, zapratite kanal da vidite šta kačim ovde. I evo treći post koji sam okačio pre pola sata kad se ovo pojavilo, pre što sam skonto šta sve može. Samo sam jednostavno pitao ljude, ćao društvo, koriste li ovo, kako vam se sviđa, ja sam tek danas dobio poj. Ono već ima 600 lajkova, brate, znači, moji pojedini klipovi nemaju 600 lajkova, ljudi su ovo lajkovali 6 puta, ima 74 komentara. Brate, znači, ljudi na svom videu ne dobiju ovako komentara, ja okačio tamo neku glupost, nešto pisao jednu rečenicu, brate, gledao, gori, bam, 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 prži, bam, bam, bam. Tako da, jako mi se sviđa ovo. Šta vi mislite o me, napišite mi svoje mišljenje, šta bi voli možda ovdje da radim, da pravimo neka glasanja za koju igru da igram, koji video da snimam. Dajte mi neke ideje, neke možda isečke iz klipova, neki smešni da stavim. Možda i vi možete poslati, eto, imate moj mail u opisu svakog videa, bit će i u ovom. Pa i pošaljite nešto zanimljivo, možda isečak iz nekog klipa i ja ću to okačiti svaki dan, ne znam, okačim nečiji isečak što napravi neko iz mog klipa, neku smešnu stvar ili oni napravi neku smešnu sliku i ja okačim ovdje, podelim, recimo tagujem njegov kanal i kao ga malo ispromovišem. Zato što eto, učinio. Tako da, eto, ako vam se sviđa ta ideja, pošaljite mi nešto interesantno što možemo kačiti svaki dan. Neki polovi, neke slike, isečci iz videa i nešto. Bam, otvorim legendarnu kartu, lupi se u glavu, haha, ljudi se nasmeju, ono, a ne znam možda iz kog je to klipa, pa odu pogledaju neki klip. Tako da, super je stvar, eto, i vas ću malo, kogod pošalje nešto, tako da, lepo, ja ću ga tagovati, naravno, ako ima opcija se tagovati, ću spomenuti neki kanal u komentarima, njegovi to. Tako da, eto, mi da će biti zanimljivo. Tako da, jako mi se sviđa ovo, super je stvar, odlično, svaka čast YouTube, sviđa mi se ova promjena, novi YouTube mi je sranje, kao što vidite ne koristim ga, jako mi loše izgleda, ne mogu da se naviknem, pokušavao sam, samo da ga izgasim. Znači imate gore opciju, Restore Old YouTube i stari YouTube je mama, novi mi se ne sviđa, ali mi jo, jako volim, jako mi se sviđa, vidio sam da su neki ljudi čak ovo dobili mnogo ranije zato što koriste novi YouTube, ja ga nisam koristio, tu je. Hvala ti YouTube-u, radujem se, super. Ako se i vama sviđa ova promjena, lupite taj subscribe, otiđite, komentarište mi nešto, glasite o mom glasanju i pošaljite neku smešnu sliku, zezanciju, ovo ono nešto da ja mogu dokačim, eto, i tagovaću vas kao kreatora, čisto eto da se zna da ste doprineli. Tako da, sviđa mi se ovo, super, ne, gledaću da ne spamujem previše, sad sam okačio 3% u pola sata, to je malo spamovanje, gledaću makar jednom ili dva put nešto postoje, mislim da je to skroz ok u redu, čisto ne spamujem ljude, možda dobiju notifikaciju, ono koje stisnu ono zvonce ili ostalo, tako da, eto, to je to. Hvala vam puno, fanovi, družimo se od sad i na YouTube, ne trebamo da imamo Instagram i one gluposti, već YouTube mama, to je to, ćao!